Ja, otkako znam za sebe, znao sam da ću biti automobilista. Naravno, što sam imao tu ideju, 3 dana posle mog rođenja, moj otac je vozio prvu trku u karijeri. Znači, ceo svoj život sam porastao uz trkački automobil i ja sam vozio sve discipline, od relija do kružnih trka, gde sam se u suštini najviše i zadržao i to je, da kažemo, obeležilo jedan najduži period mog bavljenja autosportom, pa sada sam rešio zajedno sa svojom ekipom da se oprobam i u toj disciplini onako kako treba da se oprobam. To je krenulo od, da kažem, ove godine ozbiljnije. U suštini učestvovao sam u šampionatu Evrope. Bilo je super za prvu godinu, osvojio sam 3. mesto u generalnom plasmanu svoje kategorije. Napravio sam tim iz, da kažem, iz Užica, iz Srbije, koji se ravnopravno nosi sa drugim timovima iz cele Evrope. Dosta naših učesnika je išlo, pa vozi za druge ekipe. Ne, ovde je sve odavde, svi ljudi su naši. Znači, od 1 do 12. Znači, mi smo ti i srpski tim iz Užica. Pozdrav svim našim dragim gledalcima i pratiocima Kave Rakija podcasta. Moje ime je Branko Kujundžić i moj kolega Bojan Purić. A naš gost je jedan veliki automobilista, Milovan Mikica Vesnić, kojeg ja mislim da ne treba previše predstavljati, ali osvajač mnogih medalja, mnogih kupova, zaljubljenik u automobilizam, u automobile i mnogo što ćemo obraditi u ovoj emisiji. Hvala ti na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Da te pitam kako si? Odlično. Atmosfera prelepa, dobri domaćini, lepo smo počeli. Da. Možeš li da nam kažeš, eto, meni je bilo zanimljivo te brdske trke koje voziš, zašto te brdo privlači? Mislim sad, da li zato što si ti odrastao u nekom, da kažemo, brdskom predelu? Boga mi, on je odrastao u dolini. Dolini, ali opet... On je odrastao na brdu. Ali, zašto brdo? Brdske trke, recimo. Mislim, vozio si razne trke, ali zašto brdske trke toliko, da li voliš ili voziš? Pa nekako krenule su neke šale na taj račun. Kaže, pa logično je da se konačno vratio na brdo, imajući u vidu odakle si, gde si odrastao, gde si se rodio, znači, naši tereni su takvi. A kao što si rekao, ja sam vozio sve discipline, od relija do kružnih trka, gde sam se u suštini najviše i zadržao i to je, da kažemo, obeležilo jedan najduži period mog bavljenja autosportom, pa sada sam rešio zajedno sa svojom ekipom da se oprobam i u toj disciplini onako kako treba da se oprobam. To je krenulo od, da kažem, ove godine ozbiljnije, u suštini učestvovao sam u šampionatu Evrope. Bilo je super za prvu godinu, osvojio sam 3. mesto u generalnom plasmanu svoje kategorije, što mi je bila, da kažem, donekle neka želja. Kada bi uspeo prve godine, to bi bilo i na kraju... Treće mesto. Bilo je to, naravno, uz dosta rada, odricanja, putovanja i svega šta nosi jedan takav šampionat, ali... Kad imate na kraju rezultat, nekako sve lako to padne. Dakle, ti si donekle hteo, jel, posle relija i kružnih trka, gde si već osvajao medalje i gde si se dokazao, izdominirao, vratno si hteo, što se kaže, da pređeš igricu i zaokružiš tu celinu sa novim izazovom. Pa... Da li je život generalno uvek neki novi izazov, stalno traganje za nečim novim, što možemo da nas, jel... izazove da budemo još bolji? Pa sigurno, to nema veze da li ste u sportu ili u biznisu, bilo čemu, svaki dan je novi izazov. Naravno, turbulentno vreme, nikad ne znate šta, gde i kako, gde će vas vetar odneti.
U suštini autosport je, da kažem, najskuplji sport na svetu, tehnički sport, znači dosta ste vezani za financije i naravno to je, da kažete, prvi i osnovni ovaj faktor prema kome se vi upravljate, jednostavno treba da nađeš svoje mesto gde možeš da ideš. Što se tiče brdskih trka, ja sam planirao, doduše nešto malo kasnije, imao sam jednu viziju, ja sam započeo jednu ozbiljnu priču i razviju na kružnim trkama, međutim, iz godine u godinu i, da kažem, posle korone i sve, da kažem, i ove trenutne krize koje je u celom svetu, autosport je nenormalno poskupeo, to ja ne želim da pričam o novcu, ali to su abnormalne cifre, tako da nismo mogli da nastavimo, da dovršimo tu priču na kružnim stazama, jer je bilo stvarno nemoguće iz mog ugla da to zatvorimo financijski. I onda smo tražili alternativu gde ćemo sada. I onda smo odabrali nešto što je malo jeftinije i povoljnije da možemo da idemo u korak sa konkurencijom. Naravno, to onda povuklo neke druge stvari. Dolazite na novi teren, nove staze, sve vam je novo, znači idemo iz početka, učimo svi zajedno i hvala Bogu, brzo smo uhvatili taj neki priključak i ritam sa svima njima, idemo dalje, spremamo se da budemo još bolji. Da se to nastavi, ta uspešna... Koliko ljudi je u tvojoj organizaciji? Koliko te ljudi prati? Tim, jel? Sve zavisi gde vozite, na kojoj trci i u kom šampionatu, ali otprilike to je negde oko 12 ljudi sve ukupno koji su u, da kažem, u tom timu. Tako? Tom timu. Svaki ima neki svoj zadatak, neki ostaju kući da završavaju neke druge stvari, pripremaju teren za sledeću trku, jedan deo ekipe ide stalno sa mnom. To je u suštini moj cilj bio. Ja sam imao dosta međunarodnih, ja imam najviše međunarodnih medalja u celoj zemlji, svih takmičara. Znači, najviše imam trofeja na internacionalnoj sceni. Najduže sam na internacionalnoj sceni, što naravno i to je logično, pošto sam najduže da imam i najviše priznanja. Hteo sam da napravim svoj tim iz Srbije. Svoj brand. Tako je. Znači, ok, ja sam takmičar, i uspeo sam o tome. Napravio sam tim iz, da kažem, iz Užica, iz Srbije, koji se ravnopravno nosi sa drugim timovima iz cele Evrope. Dosta naših učesnika je išlo, pa vozi za druge ekipe. Ne, ovde je sve odavde. Svi ljudi su naši. Znači, od 1 do 12. Znači, mi smo ti i srpski tim iz Užica. Ćao. To je jako lepo, konkretno odavde i nekako i teže, ali i slađe to da se... Da prevedem kako to izgleda, da bi me ljudi bolje razumeli. Nije isto ako ode Zvezda i Partizan i učestvuju u Ligi šampiona, ili ako ode neki naš pojedinac, nebitno koji je Vlahović ili ne znam ko, pa igra, ne znam, za Juventus ili Real, super je i to, ali ovo je jača priča, teža. Znači, ovdje je jedan naš brend i klub i naši igrači su otišli da se takmiče. Kao što je Vesnić postao, da kažemo, brend i prepoznatljiv i zbog tebe-a i po logu i po kvalitetu i po svemu tome što prati tvoju karijeru. Tako da. Pa... Kao što je ova rakija, brend iz Užica, pa eto da nazdravimo. Skordijska rakija, prijatelj emisije, trgoagent kafa. Također odavde, možda iz Brazila, ali ovde... A dobro, bar je rakija iz naše kraje najbolja. To svi znaju. Tako je. Tako je. Čak je i ja nosim skoro na svako takmičenje da bi moje kolege... Imale i oni gorivo, jel? Ti točiš benzin, oni toče rakiju, tako da... Znači idemo taksijem kući. Tako je. E sad, kad si ti spomenuo, jel... u svojoj sredini i uspeo si u tome što je donekle jako veliki uspeh. Šta ti možeš da poručiš mladim ljudima u manjim sredinama koji možda žele da ostanu u toj manjoj sredini? Koji neće... Mikice, ti si mogao da živiš na bilo kojoj tački planete. Da. A ti si ostao u svojim Gorjanima. Pa... Upravo si. Ja sam već... Da. Davnih dana dobio ponude od...
stranih timova, da budem šef ekipe, da vodim i da vozim i sve to. Nekako sam za... ja sam u tom trenutku bio dete koje, ja ne znam šta, ovu našu generaciju nije u tom vremenu sve pogodilo. Od onih prvih ratova, kad smo bili klinci 90-ih, pa do bombardovanja 99-te, kada sam ja vozio šampionat Evrope sa Renault Clio kupom, tada je stvarno bilo teško biti Srbin u Evropi. Vašu zemlju bombarduje svi, znači ceo svet je protiv vas. Ja vozim preko celog auta i target. Publika u nekim zemljama kao što je Španija navija za vas. Himnu ne možete da dobijete na proglašenju. Toliko sam imao teških situacija, zato što sam Srbin i to se nije krilo. Kad dođete u prostoriju gde su direktori trke, organizatori, to je bilo vređanje. Zašto si ti došao Srbine ovde? Znate gde vam je mesto. To su stvarno, ja sam prošao sve te periode. Trudio sam se i uspeo sam, što mi je glavni cilj bio, da promenim tu sliku, da mi nismo takvi ljudi. Izdržao sam, odoleo sam, svim iskušajima, provokacijama, svemu. Prvo sam bio Miki Mafija, tako sam nosio epitet, gde sam bio Miki Brat, od pola sezone. Znači, to mi je bio prvi uslov, da im dokažem da mi nismo takvi kao što to propaganda svetska radi. I to mi je najveći uspeh u tom periodu za mene. Meni nije bio toliki rezultat, prioritet, a bilo ih je. Koliko mi je toma je bolelo. Kasnije sam dovodio masu ljudi u našu zemlju, takmičara iz različitih zemalja, s pomoć svog prijatelja normalno koji živi u Gornjem Milanovcu, gospodina Pešovića, koji se isto takmiči. Šetali smo ih od Srbije, gostili nekoliko godina po par dana. Niko nije hteo da se vrati u svoju zemlju. E to je za mene najveća pobjeda bila, da jednostavno pokažemo posle svih tih godina koliko su svi blatili nas, kakvi smo i šta smo, da promenimo tu svest. I da nije uopšte ni loše, ni tako kao što se prikazuje i da ovdje može se živi uprko svemu, možda čak i lepše, iako možda tako neki... Znaš kako, treba... jako je bitno da odredite i da shvatite i da pozicionirate celu stvar šta je život. Šta je život? Znači, to je mnogo teška definicija. I vi ste ti koji ga klasifikujete i pravite ga, nije sve u novcu, nije sve, ne znam, u zgradama, ne znam čemu. Ima mnogo bitnijih stvari od tih materijalnih i drugih. Mi volimo da se družimo, imamo drugačiji odnos od većine Evrope. Meni se to sviđa, nekome se to ne sviđa. Ja koncipiram svoj život tako, da imam što više prijatelja, da imam koliko toliko vremena za svoju porodicu, da se držim toga. E sad, skrenuli smo sa teme. Zašto ne tamo? Totalno smo temu, ti si ostao ovdje. Zašto si ostao, zašto nisi? Pa ja sam imao svoju viziju života. Da. I lepo sam stavio stvari, kako to izgleda, da li živeti ovdje, da li živeti u ponuda Nemačka, Švajcarska, tamo, vamo. Ja sam 99. dobio ponudu kad je ovdje bilo bombardovanje. Znači, nije se znalo šta će biti sutra. Jel tako? Znači, padaju bombe, skloni se tamo, skloni se vama, ajde, levo, desno. Moja tadašnja devojka, sadašnja supruga. Ja pitam je ona šta da radimo. Ajde, zajedno smo tu. I ja sam se nasmijao kad mi je rekla, slušaj da ne prestane nikada ono bombardovanje, ne bi im ovdje živela, kaže. Ja sam isto tako razmišljao, naravno. I to su neke stvari. Sve zavisi šta vi želite od života. Znači, glavna i osnovna stvar. I naravno, morate da imate jasan plan, znači da se držite toga, bolesno da se držite. Dakle, mladi treba da imaju viziju života, da imaju jasan plan, šta hoće. Tako je, i da se držite toga, ali bolesno da se držite. Ako se držite toliko da ste jaki u tome, morate da uspete.
jedino da ste toliki da kažem, ajde, baksuz ili nešto, da se toliko stvari promeni, pa ajde. Ali dobro, uvijek ima iskušenja, nekih prepreka koje nas ono, teraju da vidimo da li smo dostojni toga, nečega što želimo da... Naravno. Život je pun iskušenja i moramo svi da znamo. I poraza, da, i pobjede. Naravno, 100 puta da padnete. Sad kad već spomenuo smo poraze i pobjede, da li je nekad, mislim, da li je poraz podjednako važan kao i pobjeda? Ili da li ima svoju važnost? Kako nije, pa nemoguće je da stalno pobeđujete. Znači, naravno, nešto nije u redu, znači nešto tu neštima. Ali i svakog poraza... trudiš se da izvučeš što više pouka. Šta je to falilo, gde je, kako. Znači, poraz je isto jako bitan. I ono se isto tako tera da napredujete. Znači, analiziramo zašto, tako kako. Je. Pa isto kao u školi, kad dobijete slabu ocenu, pa kako da je popraviš. Ali u suštini samo je bitna ta vizija i upornost. Znači, ništa nije lako. U životu stvarno ništa nije lako. Ili je lako, samo treba znati. Što bi rekao ali ja sam to davno definisao u glavi. Vi kada se rodite, vas babica poguzi to da prodišete. Znači, borba je od prvog dana i morate se boriti do onog zadnjeg. Samo tako može da se uspe. Inače, ako tu definiciju nemaš, ćao. Mikice, ti si prilično fit čovjek. Sad smo ovdje imali pre tebe atletičara koji trenira 6 puta sedmično, da, a pred pripreme i 9 puta, da, kako je rekao Beše, 9, 12 puta. I teretana i ovako trening i tako. Imaju li automobilisti fizički, mislim, znam da imaju, nego volio bih samo da nam, da gledalcima malo to pojasniš. Pa imaju. I radiš li ti to i dan danas? Da. Ili je za tvoj... Da. Za taj tvoj fit izgled zadužena neka genetika ili umerenost? Naravno, ima svega. Naravno, ja kažem, sve je napravljeno za ljude, samo treba biti umereno svemu, bukvalno svemu. Znači, morate biti umereni. Hajde se vratimo unazad. Ja sam ceo život svoj u sportu. 10 godina, nepunih 10 godina sam proveo u Užičkoj slobodi. Dakle, ti si bio i fudbaler. Fudbaler. Tako je. I to je jedan... Pa mogu da kažem, možda najlepši deo mog života, gdje sam stekao dosta drugara. Osjetio sam to takmičenje kolektivnog sporta, što je totalno drugačije od individualnog. I to je baš moje lepo detinjstvo bilo. Bila su i druga vremena. Koje te izgradilo? Nekako su ljudi tad više i družili i sve? Sve je bilo mnogo drugačije. Pogotovo tada bilo je dosta i klubova, Užicu i... Ja sam na kraju završio u kvalitetnoj omladinskoj ligi gdje smo igrali sa Zvezdom i Partizanom, gdje smo stvarno jedna dobra generacija, ali pre svega dobra generacija ljudi koji danas dan je u kontaktu i družimo se, viđamo se. Tako da mi je to ušlo u krv, bavljenje sportom. Aha. Znači, od malih nogu sam u sportu. Naravno, kad sam otišao na fudbal, da se ne lažemo, ja sam znao šta ću raditi čim napunim 18 godina. Ja, otkako znam za sebe, znao sam da ću biti automobilista. Naravno, što sam imao tu ideju, 3 dana posle mog rođenja, moj otac je vozio prvu trku u karijeri. Znači, ceo svoj život sam porastao uz trkački automobil i uz oca. Uz trkačku legendu Milina, koji je osvojao silne dalje. I onda je to, jednostavno rekao sam, to i ništa, ništa drugo. Ok, fudbal sam voleo, trenirao, družio se, zdravo živeo, znači stekao te zdrave navike koje su jako bitne. Nisam prestao da se fizički, znači, bavim sportom. Naravno, moram da kažem da u mom sportu kada si mlađi, mnogo više treba kondicije nego kada dođete u moje godine. Sada, ili još stariji takmičari, zbog čega? Zato što toliko iskustva imate. I za istu stvar treba 10 puta manje energije. Možeš li neki primjer? Uslovni refleks mnogo brži, jel? Ne, naravno, čovjek mora biti zdrav. To je za bilo i da se ne normalno u saobraćaju, morate biti zdravi. Šta se dešava, na primjer, ako je čovjek, da kažeš, fit i u nekoj kondiciji? Pa evo, ja sam nekad na početku svoje karijere sa sličnim automobilom, gdje sam bio totalno
Znači, spreman. Svaki dan sam imao treninge, fizičke pripreme. Svaki. Stvarno sam bio spreman da u jednom trenutku, kada me je video Slavko Kuzmanović, davno, to ima 20 godine, kad je video vreme, koliko kilometara, on kaže, ideš na kros. Ajmo legendom. Trčim po 15 do 20 kilometara u cugu i tu tempu, pa onda idete u teretanu i sve. Teže mi je tada bilo da izvezem trku u istom ritmu. Tri puta nego sada kada sam, da kažeš, ne mogu da istrčim te deonice sve. Zato što imam toliko iskustva da se mnogo manje umaram i radim više na znanje. I po automatizmu možda. Tako je. Zato što je to tehnički sport, vi učite ceo život. Učite, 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 učite. Kao u školi. Ti dok učiš, dok naučiš da pišeš, pa da ode, doj. A ovako sam došao na jedan nivo, održavam to. Svi pokušavaju da vas stignu, ali vi održavate taj nivo, tu ste završili, da kažem, magistar ste i onda... To je već ušlo u podsvesti, tu nema šta da... Da prevedem ljudima kako to funkcioniše. Naravno, najveći je problem tu visokih temperatura, bitna je ta motorika i to, ali u suštini ja imam dosta svojih kolega koji su po 10-15 godina stariji od mene, a na evropskom i svjetskom su nivou i šampioni. Dakle, i dalje ljudi koji su, znači, dosta stariji od tebe... Naravno, isto su fit. Zaista, eto... To je jedini uslov koji ne može da se zaobiđe, ili tako? Vidi, velika je tolerancija tu i težini, zato što taj balans performansi uključuje težinu vozača. Nije kao nekada, znači, to su promenili od pre 15 godina, gde su vozači bili kao džokeji i ja prvi sam imao 60 i nekoliko kila. E onda su počeli da kalibrišu to tako da su rekli, e okej, ide zajednički paket, pa da može vozač da ima i 60 i 110, da sad ne pravimo tu, da ne hendikepiramo krupnije i veće ljude. Tako da je to, su tako iskalibrisali da zadnjih 10-15 godina i to je nebitno. Do tada je i bilo bitno, tako da smo morali svi da budemo na ljutim dijetama, što bi rekli, da. Da to sve bude... Tako je, da bi bili što lakše. Kako je tvoj otac, Milun, tada, je li on imao dijete ili je i on čovjek umeren bio, što se kaže, je li to njegov donekle isto stil života? Pa znaš kako on meni kaže, da. Ta umerenost. Ali ima i genetike. Aha. Kako je meni rekao, koliko ima već zadnjih 45 godina 66 kilograma. Potpuno isto. Svakom čast. Znači, ali, okej, od njega je realno sve počelo. Njemu je sigurno bilo mnogo teže na početku, što se tiče, on je, što kažeš, krenuo iz Goriona, iz Užica, u staroj Jugoslaviji, velika konkurencija. I ja mu stvarno skidam tu kapu da tih prvih godina je bilo stvarno njemu pakleno, mada je bio uređeni sistem u autosportu. Odmah kad su ga prepoznali klubovi, on je već od druge godine bavljenja autosportom ušao gde treba, imao je svu logistiku, pomoć i tako da je stvarno napravio, on je najtrofejniji vozač bivši Jugoslavije. Tako je, prvi osvajač zlatni dijamantske kacige, svaka mu čas, odakle, šta i kako, mada ja kada sam počeo, da li je više, mislim sad, on je dosta znanja preneo na tebe, ali verovatno pretpostavljam da li je i kroz vaspitanje preneo tu upornost? Ili si ti to malo od njega učio usput, što se kaže na primjeru? Ako niste uporni, nema vas nigde u bilo čemu. Bilo čemu, nema veze da li je to sport, bilo šta, nebitno je. Džaba vam što ste lepi, morate budete uporni. Morate da budete, tako je. Nemoj, stani se, ne moraš dalje. Ako popijemo još malo, bit će svega. Da, kontinuitet je dakle najvažnija karika u pitanju svega. E sad, pored svih tih uspeha i svega toga, ti stižeš još dosta toga, jel? Da se baviš, pa ako možeš malo da mi kažeš sa tvojim radom na Navaku, šta tamo radiš, čime se baviš, mislim voziš naravno, ali kakve su te vožnje, šta ispituješ i da li testiraš granice vozila, da li se malo, da kažemo, igraš i tako.
Pa, hvala Bogu, te postoji Navak. Da. Na prvom mjestu. Iz, ne gledam samo iz svog ličnog ugla. S porodicom Alvirović sam od malih nogu, smo prijatelji i radio sam sa njima dok nije bilo ni poligona na Bubanj potoku, na parkingu onom, ili da kažemo, preteča pijaci. Da. Ovaj, tako da nekako želja, ciljevi, oni su napravili to sve super. E, ima mjesto gdje mogu da ispitujem automobil. Sad, kad bi vam ja pričao šta se tu sve ispituje, mi bi ostali, trebali nam još jedno 4 ove flaše i ne znam koliko mesa. Ovaj, da. Ali hvala Bogu, postoji poligon gdje mogu da ispitujem ono što je meni bitno. Šta je još jako bitno? Što Beograd više nije daleko. Ni za naše sugrađane, znači brzo se stigne. Pogotovo za rally vozač. Rally vozač, pričali smo pre emisije, da, tempomat 130 i idemo. To je klaj, da, naravno, da. Ali, svi smo bili jako mladi i volimo da damo gas i levo i desno. Da se ne lažemo. Da se ne lažemo, ali su bila i druga vremena, spori automobili, mnogo manje saobraćaja i jednostavno nema ni za to vreme mjesto da opravdamo neke stvari, ali da smo grešili, svi smo grešili i vozili brže, to niko nije bezgrešan. Istina. Pa poruka i za naše sugrađane, pogotovo mlade, ja mog sina isto s vremena na vreme pošaljem i odemo zajedno na Navak, to uopšte nije skupo, kontrolisani, bezbedni uslovi gdje možete jednostavno i da se opustite, drugo imaju i časovi sportske i sigurne, vožnje bezbedne gdje možete da odaberete i početni kurs, pogotovo za ljude, mlade vozače koji su tek položili, gdje ne mogu neke stvari da probaju saobraćaj ili preopasno. Jer je opasno po život. Tako je, znači, hvala Bogu imamo, ja svakom savjetujem. Dakle, i učestvuješ u takvim obukama, edukacijama? Ja sam u početku dosta bio prisutan u tome, sada manje, jer mi vremenski uslovi ne dozvoljavaju. Ali si ispratio kako to funkcioniše? Tako, to funkcioniše, što je Mladen stvarno digao na veliki nivo, profesionalni nivo sa pravim instruktorima. I ja sam stvarno dosta svojih sugrađena i prijatelja iz cijele zemlje poslao, svi su oduševljeni, dosta toga se nauči. Pa evo, ja moje dete pošaljem tamo. Čak pa sam i ja razmišljao, ali eto, vidiš, dobro je to što si rekao, da čovjek proba koliko donekle i može, da vidi koliko i on možda zna, da vidi nešto što možda sebe precenio, da stekne tu neki osjećaj. Da možda nekad, ne daj Bože, u budućnosti, da ako mu zatreba neka situacija, da odreaguje brže. Pa to je glavna stvar, što mu se neće desiti to prvi put i znaće kako treba da odreaguje i da se ponaša. Da li su to ljudi previše samopouzdani, pogotovo, da kažem, obični ljudi nekad, i previše opušteni i previše nekako izgubljeni u svojim su glavi, a izlaze na saobraćaj, na put, a u mislima su ko zna gdje. Mislim, svi mi nekad imamo taj problem, ali da. Svi, sigurno, da. I obaveze, i stresovi, život što nosi. Brzina u kojom živimo, sve to vuče, ali saobraćaj je stvarno jedna ozbiljna stvar i kad pogledate i neke statističke podatke koliko ljudi nastrada i šta se sve tu dešava, onda je to stvarno jedna ozbiljna stvar i sad im nema igranja. Mislim, kad pogledate, nama rat nije u jednom trenutku ni trebao, koliko je mladih ljudi i generalno učesnika godišnje ginulo u saobraćaju. Da li je ovo nadmetanje, izvini, sad da ne izgubim misao, da li je nadmetanje sada ovo što se dešava na društvenim mrežama, gdje se neke sulude brzine snimaju i kače, gdje se deca fleksuju, mladi ljudi, i kače koliko to na neki način i na druge pogubno utiče, naravno neke mlade koji nemaju neki, da kažemo, autoritet da se ugledaju, oni se ugledaju na takve stvari, koliko i to s druge strane može da bude opasno. To je katastrofa. Katastrofa. To je za mene katastrofa. Mladi su svi na društvenim mrežama, nažalost, i pre emisije smo pričali nekada što je bilo sramotno, sada je in. To tako treba oštro sankcionisati. Ja razumijem kad neko izbaci neki snimak, na primjer na Navaku. Ok, tu nema ograničenja. Ili na bezbedno. Autoputu na kome ne može ni na... Da, ali to je Nemačka. Da. Izvini. Da.
ali za svo to bahaćenje bi bio rito, još izbacujete na društvene mreže, kao da ste sad ne znam šta uradili. Verujte da doživotno bi imao dozvolu za škodozvolu. Doživotno. Dajete mnogo loš primjer mladim generacijama. Ako već voziš, ajde bar ne snima, eto, ako ništa drugo. Evo, bar to. Evo sad besne ratove na cijeloj planeti. Godišnje direktno o područjima koje su pogođene ratom pogine 150.000 ljudi svake godine. A u saobraćenim nesrećama na cijeloj planeti pogine oko 5 miliona ljudi godišnje. 5 miliona što sam ljudi rekao. Direktno izgubi život. Da li bi taj broj sigurno mogu? A od rata, koji je, da kažemo, najstrašnije, nešto što može da pogodi čovečanstvo i najočiglednije, taj broj je smešan u odnosu na broj saobraćenih nesreća. Da li bi mogao bar malo da se smanji taj broj tih nesreća? Pa, statistički gledano, u Srbiji se smanjio broj. Šta je razlog tome? Oko 200 ljudi, je li tako? Svake godine izgubi život. Šta je razlog tome? Razlog prvi tome je infrastruktura. Znači, autoput. Autoput je najbezbednija saobraćajnica, ako pričamo. Mi nekada nismo, ja sam malo pre rekao da u jednom trenutku u Srbiji nije nam trebao rat. Svi se dobro sjećamo Ibarske magistrale i svega gde god ste krenuli, pa negde uhvatiš malo autoputa pa se obraduješ kao kuče u liftu. E sada kada imate sve više autoputa, mnogo je bezbednija vožnja na autoputu nego na magistralu. To svaki laik zna. Sve što bude bilo više takvih, da kažem, autoputeva koji su na prvom mestu bezbedniji, pa sve ostalo. I to je dosta smanjilo sigurno broj, znači, teških saobraćajnih nesreća sa smrtnim ishodom. Dakle, infrastruktura je na prvom mestu? To je na prvom mestu, jer to su koliko toliko ograničeni uslovi, ne možete da imate direktan kontakt sa onim što vam, znači, automobilom u susret, mada svedoci smo da smo gledali da kod nas izađu i na autoputu i voze kontrasmerom, što ja... Da, nažalost. Stvarno ne mogu, znači stvarno ne mogu da razumem. Nažalost i te stvari se dešavaju, ali to je jedan osnovni razlog. Pogotovo kada vidimo da iz godine u godinu Srbima sve više automobila. Iako nas ima manje koji živimo. I sve jačih automobila. Tehnologija ide u... mnogo brzo i ubrzano jesu auti, ali su s druge strane i bezbedni. Znači, ako gledamo, automobili koji su proizvodili pre 20-30 godina su bili daleko nebezbedni nego, da kažem, ovi novije generacije koji imaju toliko pametnih sistema. Znači, da je mnogo lakše voziti nego pre od svih tih sistema za proklizavanje, ABS-ovi, vazdušni jastuci, pa čak i kamere koje vas upozoravaju, pa sam automobil koči, pa ne da vam da izađe. Milion stvari. Malo tu, iz mog ugla svi imamo neki svoj ugao, malo nam kasne znakovi saobraćeni, ne na autoputevima, to je tako svuda u svetu, nego na ovim običnim magistralnim, koji po meni... Imamo 50-60 km na čas ograničenja. Treba to napraviti korekciju. Da se malo ažurira. Tako je, znači, sve manje je i tih, da kažem, krša automobila na svu sreću iz Srbije, kao što su nekad bili jugići, fići, retko se viđaju. I onda vam dođe automobil, nemam pojma koliko vredan, i sad zamislite, ok, ja se slažem da onom auto je 40-50 km verovatno brzo. U suštini ne znam ni kako prođe ni tehnički, ali aj sad je to druga tema. Tu treba izvršiti dodatne korekcije oko toga i naravno što je apsurdno, imamo toleranciju na merenju brzine, što i malo pre smo pričali pre emisije, toliko pažnju vozaču odnosi gledajući onaj kilometar sat. Da ne prijeđe za jedan ili dva i odmah je u problemu sa... Mislim, to je to ko je smišljao. Ja se ne slažem, apsolutno, i ne možemo ubediti. Kako je previše ograničeno, jel da, nekako je... Nema tolerancije. Ovako, da. Znači, sad, da li je svakom
100% tačan sat u kilometru. Drugo, opterećenje, pođete od sebe. Znači, gledaš non stop onaj kilometar sat ako nemaš tempomat, da ne pređeš jedan ili dva, pa onda tako ljudi ja, se uplaše, pa voze 20 km sporije, pa naprave kolonu, pa nervoza u saobraćaju i onda postaju problemi. Da, pričali smo i prije emisije da je, kaže, ako ljudi voze sporije za 10% od propisane brzine, opasnije nego da ljudi voze brže od 10% od propisane brzine. Ako vozi sporije i pravi kolonu, da je mnogo opasnije. Pa znate kako to u inostranstvu, ako vozite 10 km preko ograničenja na autoputu i 20, niko vam ništa neće reći, znači pričam od saobraćajne policije, ali ako vozite ispod ograničenja, budite sigurni da će vas zaustaviti i prvo pitanje, imate tehnički problem. Šta je? Znači gušite saobraćaj. Vi sada gušite saobraćaj, pravite velike probleme ostalim. Ali dobro, to je tema, mi možemo ovako da pričamo. Dobro, može to biti dobar uzor nama, pa nekada dođe do toga da se to možda nešto usvoji i primeni. Pričali smo malo i o pešacima, pa pošto si ti sam rekao, pešaci su učesnici u saobraćaju, koliko je bitna i saradnja pešaka sa vozačima, da pešaci nisu bogom dani i nekad pešaci su nekako isključeni, stave slušalice u uši, ajde ili to, i bulje u telefon, ne okrenu se ni levo ni desno i posle, ne daj Bože, neko ne stigne zakoči, posle je on vozač kriv. Svjedoci smo u posljednjih par godina da je dosta ljudi izgubilo život baš na pešačkom, što je neverovatno. Pričali smo dosta o tome pre početka emisije, ja sam do duše započeo tu temu koja je po meni tako prošla onako u našem gradu, koji je specifičan što se tiče pešaka. Mislim da smo tu ubedljivo najgori. Znači, mogu da kažem da sam prošao stvarno dosta u svojoj karijeri i u toliko zemalja, ne znam, sve sam to na točkovima, malte ne, ali ok, Užice je specifičan grad, ali ja molim svoje sugrađane, oni su potpuno isti učesnici u saobraćaju kao mi sa automobilima. S tim što je njihova kontrola mnogo lakša nego onima koji upravljaju vozilo. Znači, prirodno je njihova reakcije su mnogo lakše. Znači, da stanu i da pođu i sve ostalo. Znači, ovdje imamo situaciju gdje jednostavno pešaci dolaze na pešački pregled uopšte ne pogledajući levo i desno. Znači, jednostavno se zapute samo direktno na pešački. Direktno, znači ne pogledavši ni levo ni desno. Ne znajući, ja sam to hteo i dama kad je to još davnih dana. Da se naprave neke tribine, da se ljudima objasni pravilo pešeho. Pa ja mislim kad bi ti ljudi, ja prvenstveno mislim na našu decu, ok, oni vide od starijih, mi smo uzor našoj deci, pa i oni tako. A još su niži, manje vidljivi, nažalost Užicu se parkira gde kako ko stigne, jel i tu imamo problem. Nadam se da će se nekad rešiti. Jednostavno, objasniti ljudima. Oni prvo moraju da znaju, svaki taj vozač koji ugleda pešaka, koja je to putanja, da kažem, i vremenska reakcija od mozga do koja će da siđe, da se prenese na papučicu kočnice, to su metri pređeni. To imaju analize, sve zavisi kojom brzinom se krećete i dok stane automobil. Na sve to, da. Znači, pešak, pogotovo u Užicu, stane na pešački i kreće kad vidi da je automobil stao. To je jedino bezbedno i pravo. Da ne pričam što kod nas prelaze pešači na crvenom svetu. I van pešačkog da ne pričamo druge stvari. Ja moram budem iskren, moje dete sad polako stasava za samostalnu, da kažemo... Upravljanje. Ne upravljanje, nego učestvovanje u saobraćaju. Pešačkom saobraćaju, da. Da, i... Ja ga učim da ide van pešačkog. Iz straha od pešačkog. Jednostavno, evo ovako ja učim svoje dete. Stani negde i sačekaj da nema niko. Slušaj, gledaj levo desno, obavezno slušaj i sačekaj da nema ni jedan auto. Eto, ja ne smijem da mu kažem da ide na pešački.
Pa, možda je to malo ekstremno. Malo je ekstremno. Ja ipak sam za to da ide na pešački i da postupi po ovom pravilu. Stani, zagazi na onaj prvi da ne remetiš saobraćaj kad vidiš da je vozilo stalo. Kreni na pešački, to je najbezbednije. Pogotovo je najbezbednije ako imate još i svetlosnu signalizaciju koja reguliše da nije samo pešački, to je ubedljivo onda najbezbednije mjesto. I klimnite glavom u znak zahvalnosti vozaču, nije mnogo komplikovano, a opet pa, na mali žalost, znak pažnje. Malo pre sam i o tome pričao da je mnogo teško reći izvini. Da nam fali malo ljubaznosti u vožnji, malo strpljenja, malo kulture, malo nekako... Fali nam u svemu. U svemu, ne samo u vožnji, u svemu, nažalost. Znači, nažalost, u svemu nam fali, mislim da će se to... U stvari, ja se nadam da će se to promeniti. To će se promeniti jer mi kaskamo za tim delom sveta koji je razvijeniji od nas 10 do 15 godina, ali će sa tim dobrim stvarima koje će doći, doći i loše. Ali će svakako doći. Sve vuče neko jedno i drugo svoje vreme, ali ako se setimo kad smo mi bili klinci, svi smo bili jako ljubazni. Nije bilo ni blizu ovoga. Mi smo baš tada bili na nalik onome što je u Evropi. Ta ljubaznost, u stvari, znalo se prvo ko je otac, ko je majka, ko je deda, ko je baba, pa se znalo ko je vaspitačica, pa nastavnik, pa tako redom do profesora. Koje je poštovanje bilo. Znači, i znao je se sistem vrednosti. Poštovao se donekle. To su, i naravno, malo pre smo rekli, prvo mjesto, kućno vaspitanje, odatle je taj start glavni. Da, i ta, što kažeš, i poštovanje i odnos, što dosta utiče i na vožnju određenih ljudi koji voze automobile, jer sada bi neki vozači trebali da polažu neki psihološki test, a ne samo možda čak i to da se uvede, možda ne bi bilo loše. Malo pre si napričao da kad bi znali ko sve vozi, da je razmislili smo, bismo dobro da... Na koga sviramo i uopšte ne izađemo. Da sedemo u kola. Da. Pa ili da prelazimo ulicu. Da. Ima dosta. Slažem se da treba raditi te testove s vremena. Pogotovo, znači može to da se preocene već i na lekarskom pregledu. Da li je neko psihološki... Da. Ali... Šta znam, dosta ljudi pričaju žene vozači. Ja baš imam suprotno mišljenje. Što se toga tiče, kad savesnije se kaže... Savesnije su, verovatno. Odgovornije, neuporedivo. Žena vozač je mnogo pažljiviji vozač, odgovorniji od naše muške populacije. One ne idu dokazivanje, njihove greške su sitne. Ugreboti na nešto sitno. Male. Mogu da zaguše saobraćaj. Može, nesigurnije su i... Normalno da su više skoncentrisane na ono što rade. I ja se tu ne slažem da su žene loši. Sve zavisi u kom segmentu. I kada izvodite analize šta je se kako desilo, ok, ne mogu u kriznim situacijama, ako im se desi da odreaguju kao većina muškaraca, mada ja poznajem žena vozača koje voze od 80%, da kažem, muškaraca bolje. Znači to... To su samo to je naše balkanske sadnice. Predrasude, da kažem. Da. One neće da uđu u neku rizičnu situaciju da pretiču na duploj, punoj, 150 na sat. To neće da se trkaju. Ne. Da, neće da bude ovaj me pretekao, sad ću ja njega i tako dalje. Dakle, žene su... Iz mog ugla, sad imam svoje mišljenje. Ne, ali kad bi se pozabavili statistikom, vidjeli bi da sam ja u pravu. Statistika je tu nemilosrdna. Žene prave mnogo više malih problema, ali skoro uopšte velike ne prave probleme. Tako je. To je fakat. Pa neće se desiti baš ovo što je on sada pričao, da se tako ponašaju u saobraćaju. Bahato, da. Opet hoću se vratiti na navak. Ako možeš ukratko kažeš kakva su to testiranja vozila otprilike, znam da je teško sad tebi, ali da li možda izvojiš neke delove tog testiranja, šta se tu sve dešava, šta se tu otprilike meri?
Ako pričam o testiranju mog automobila, na to si mislim. Trenutnog trkačkog Audija, je li tako trenutno možeš? Tako je. Pa to je jedan kompleksan segment. Znači, to je u sitna crevca što se kaže. U sitna crevca. Znači, jednostavno vi morate da sklopite automobil. To je stvarno široka tema kada bi ja vama pričao. Znači, od motora, od onoga sve što prati motor. Od ogibljenja, kočnica, aerodinamike. Od uslova gde idete i kakvi vas uslovi očekuju. Znači, sportski automobil, bukvalno sve podešavate. Za razliku od običnog. Ali nije to grubo podešavanje. To su sitna tvikovanja, što bi rekli. Detalji koji na kraju odlučuju. I tu, verujte, nema kraja. Znači, nema kraja. Tome ne postoji kraj. Znači, ceo život, dokle budem u ovome, svakim danom ću nešto novo naučiti. I sve što budem više radio, ispitivo, znaću više. I iću sve dalje i dalje i dalje i dalje. Kako ja ispitujem, već proizvođači su tamo nešto izmislili, nebitno, za svaki segment, motor, kočice, ogibljenje, nešto novo. Taman to nešto ostvariš, dobijaš drugo, ajmo, idemo dalje, dalje, dalje. Znači, to je... Kao analogija života nekako, znači, i to ispitivanje na stazi, večito učenje i... Večito, i tu nema kraja. Nema kraja, znači ne postoji kraj i niko i svi u mom sportu koji se bave time i to, ne postoji kraj. Da. Tehnologija ide, to da. Se razvija, vi morate da je pratite, da držite bilo korak. Čem, da. Da li ima komunikacije između automobilista i proizvođača automobila i delova na nekom načinu, ima, kako feedbacka, nema. Pa jedni u interesu jednih i drugih da naprave neke... Kako nema, aha. Kako nema. Pa, da. Autosport je krenuo tako da je postao pravi poligon za ispitivanje materijala, tehnologija. Ovi komercijalni automobili kasne po 20 godina ono što mi sada radimo. I to su te tehnologije koje mi usavršavamo, koje su pod ekstremnim opterećenjima i to se polako pretače posle u civilni svet. Za obične smrtnike. Tako je, znači to su koje se stvari dobro pokazale, dokazale, jer auti koji se voze... Kod nas su ekstremni uslovi, znači eksploatacije. Znači mora budu što pouzdaniji s obzirom koliko se eksploatiš. Bolji, brži, da bude sve u jedno. Kad smo već kod pouzdanosti, sad da se vratimo na automobile običnih smrtnika, da li je 1.9 TDI kralj svih motora na Balkanu? Sve zavisi iz kog ugla gledamo i iz kog vremena gledamo ovaj... To je onako široka tema. Da li bi izdvojio neke, recimo, sad i to je teško izdvojiti, ali da li ti imaš neke svoje favorite što se tiče benzinskih motora i dizelskih motora za, da kažemo, obične vozače, komercijalna vozila? Ima tu ogromnih razlika. Mm-hmm. I sad malo prije si me pitao pobednik svih. Da. Ako se vratimo, to je bio... Pošto si ti malo... Gol Diesel, da. Da, pa naravno... Gol dvojka, da. Gol dvojka, čao, to je bilo, nema dalje. Pa i sad je donekle I dalje, da kažemo... Pošto moj otac od 80. godine ima autoservis, normalno, i danas danji sam i ja tu i radimo i... Dosta znaš oko mehanike, zato te i pitan šta koje s tvojim skoro mišljenje. Sve, ajde da ne kažem da znam sve i... Jesu li motori postali malo pouzdaniji ili sad to ide unazad sa ovim novim turbo, nabijenim malim motorima? Široka tema, aha, ali ima svega. To je baš onako... Šta je jako bitno kad čovjek kupuje automobil? Automobil mora da ima namenu. Znači namenu. Zašto meni automobil treba? Koja je njegova svrha? Koliko ja kilometara prelazim godišnje? Po kojim terenima, šta, kako? Znači, tu većina ljudi greši. Više ko će se dokaže, pokaže neku svoju... Tako je. I kupuju se skupoceni automobili koji su bili skupoceni, sada su polovni, za po njima polovno, jako... povolja novac, međutim kada dođe na red održavanje, dolazi do velikih problema. Znači, do velikih. Je li deo za taj automobil kad je bio on nov, a koštao je lupam 100.000 eura, dajem sad primjer karikiran, popravka
toga je koštala 2000 eura, kada je on koštao 100.000. Sada je taj auto prodat, košta 15.000 eura. Ista ta popravka košta 2000 eura. Znači ona se nije promenila. Jer ti neki sklopovi na automobilu isto koštaju. E, onaj koji je dao 100.000 eura, njemu popravka nije skupa 2000. Ali čovjeku koji je dao 15.000, njemu je skupa. U suštini, najbolje je što mlađi po mogućstvu nov auto ili što manji, mlađi sa manje kilometara. Benzinski motori su mnogo napredovali, baš su napredovali, nije tolika razlika kao nekad u potrošnji goriva, kao što je to nekad bilo. Ja sam lično sada pristalica benzinskih motora, jeli, kad gledam kroz održavanje i taj neki segment koliko šta košta, jeftinije to dođe kod benzinskih motora nego kao kod dizela. Jeli sada su oni prišli sa potrošnjama jako blizu, s tim što je benzinicu jeftinije održavanje. Manje je komplikovani donekle. Tako je, i cena benzina je sada malo manja nego dizela. Znači sad trenutno pričam o tome. Isto da vam kažem, kada bi hteli, automobil bi mogli da naprave, pa ajde ne budem baš toliko bezobrazan, ali skoro nikada se ne pokvari. Dakle, mogli bi da naprave automobil. Proizvođači bi mogli da naprave, ali skoro pa savršen vidite, automobil. Nekad su ljudi pravili se automobili koji su prelazili pre 30 godina po 500.000 km. Čak i u slučaju po milion. Tako je, da ne odemo baš u krajnost. Tada, ti motori nisu imali toliko kontrola elektronskih sa senzorima, sa drugim parametrima koji utiče. Tehnologija toliko ide da napred, materijali, znači mogu da se koriste. Danas je, nažalost, sve proračuno. Sve je digitro. Znači, tačno proračunaju koliko to treba da treba. Evo, ja sam nešto i pročitao da li je to tačno. Nekada, dok još nije bilo tih naprednih programa, oni su napravili deo da traje u smislu, jer nisu smjeli da se igraju, nisu mogli da znaju otprilike i oni su napravili taj deo da traje. A sada naprave i proračunaju da taj deo traje 150-200.000 km i on završava svoju karijeru. Dakle, to je tako sada, nažalost. Ja vam kažem, znači, kada bi hteli i kada bi koristili te materijale, lupam, kada bi koristili materijale od pre tih 30 godina, a mogu da napravi bolje, sa svim ovim kontrolama koji su imali, ne da preteruju, da gledamo, znači ono osnovno da kontroliše, auto bi prelazili mnogo više, ali onda nije to baš interes svima. Dakle, kakav je interes ako se ništa ne kvari? Da. Šta će one fabrike da prave? Šta će oni ljudi da rade? Znači nije im interes. A i auto je postao potrošna roba, da li ti se čini da, ne znam sad kod nas, ali u svijetu, da se auti sad sve češće i češće menjaju kao telefon otprilike, ne baš, ali pa otprilike polake, kao telefon, ako ćemo baš da budemo konkretni. Da, i telefon se menja na 3-4 godine. Tako. I tako se i automobil menja. I tako se sad oni proizvode. To je neki, znači, kaže, svjetski trend. I ti onda auti završavaju na Balkanu. Da. Znači, i onda top. Tako je. Yes. Da, jeli, usluge su gore mnogo skuplje nego kod nas i pa ovdje može donekle da se nešto i malo kompenzuje. Koliko da, toliko? Da. Još, ali do kada će, ne znam. I to ići, jeli, polako stižemo u nekim stvarima, da kažem, Evropu. Ali u suštini oni su našli tu matematiku, kupim nov, 4 godine ili toliko kilometara, pa to bude 2, idemo dalje. Imam para dovoljno i teram. Tako je, ali ono kao što sam rekao, automobil mora da ima namjenu. I da bude odgovornost prema tom automobilu tako adekvatna, je. Da se menja, jel, ulje. Pa dobro, to je vozačka kultura, da kažeš, održavanje. Da li nam je ta vozačka kultura loša na Balkanu generalno? Može malo bolje. Pa ne bih rekao. U suštini mi smo limitirani financijama. Pod broj jedan, da budem iskren. Mi smo narod koji voli automobil. Da, jesmo. Ja toliko godina porastao sam u servisu. Najveći je problem tu platežna moć. Realno. Znači, mi bi sigurno bili na mnogo većem nivou nego većina Europe, zamislite. Aha. U smislu održavanja. 100%. I te kulture. 100%. Aha, održavanja automobila. 100%.
Znači, tu milijardu posto. Ja sam se toliko toga nagledao, da kažem, i u Nemačkoj, i u Švajcarskoj, i u tim bogatijim zemljama. Znači, nisu oni toliko, baš, nismo toliko nemarni u odnosu na te evropske zemlje. Ne. Oni su samo obazrivi u tom segmentu zbog zakona, znači mora da bude ono tako mora. I tako, tako da ih to ne bi mnogo koštalo. Opet, s druge strane, gledaju da ih što manje to održavanje košta, znači što mora, ajde, baš ako mora, iako je njihova platožna moć mnogo veća nego naša, ali generalno mi dosta više volimo, da kažem, automobil nego oni što to rade. Doživljavamo ga tako. Dakle, ti savjetuješ ljudima i koji odluče da kupe automobil, vjerojatno i mlađi ljudi, to može bude jako dobar savjet. Dakle, moraju da raskrste u glavi zašto će da im koristi taj automobil. Tako je. Znači, to je najbitnije. I gdje će da ga voze, koliko će da ga voze, tako šta je. Će da tera. Ili ima neki proizvođač koga ti, da kažemo, civilno, privatno voliš ili... Pa Audi, koliko ja vidim. Ili izdvajaš. Da li Audi? Ovako, ja ću sada citiram vlasnika Forda, kad su ga pitali koji je najbolji auto pomalo. Nov. Da. Pa koji? Nov. I dakle, to. Možda je i bolje, recimo, ako neko ima određenu količinu novca, bolje kupi neki možda brend malo jeftinija da je nov, nego tako neki je. Napucani, tako stari tako Jeep je. Iz Nemačke. Da. Opet se vraćamo. Namjena i šta želite. Ja nemam taj problem. U suštini, da. Promenio sam toliko automobila u životu. Do nekoli da. I stvarno treba naći namjenu. Zašto vam taj automobil? Hoću li na selo? Aha, znači treba mi Jeep. Ne znam, vozit ću po gradu, treba mi možda manji auto. Ili vozit ću manje kilometraže, onda benzinac ili tako dalje. Dakle, treba čovjek da sedne, a ne da ide srce, nego glavom. Samo glavom, znači, za sve. Da ga manje životu, kasnije boli glava, da kad je neko... Ne želim da pravim reklamu nikome, da. Ali video si, na primjer, sa yes. čim sam ja došao, nebitno. I sve ti je verovatno jasno da. Bilo. Znači, okej, okay, imaš i drugi automobil s kojim moram zvodeš... Koji ima svoju namenu. 3000 km u jednom pravcu, znači, onda... Mora da bude nešto. Koji ima da se utovari, da se potera, da se... Znači, jeste, auto da. Bukvalno treba da ima namjenu. I da vas to ne košta previše. Da li je u redu da neki ljudi imaju dva automobila, ako mu, što se kaže... Sasvim u redu. Da nije bahaćenje, nego da... Sasvim u redu. Znači, to je normalno... Ja sam jedan od tih. Da. Evo, da neko ima ili radni, paradni, ili gradsko za grad... Vraćamo za... se na ono, namjena. Da. To... Namjena. Ako vi dosta... Ti imaš potrebu da imaš više automobila. Tako je, ako dosta putuješ. Da. Ako ideš. A pritom dosta cirkulišeš i da kažemo u lokalu. Jako je teško imati... Može, ali jako teško. Da. Jako teško. Ko može da priušti, a treba im dva automobila, to je sasvim opravdavajuće. Pa, dakle, ljudi greše prilikom kupovine automobila, više se ode nekim brendom, dokazivanjem u društvu. Možda si najbolje si to definiso kad si rekao srce. Srce. Zato što ne razmišljaju. Da. Nikad ne stave na papir ili ne promisle o toj odluci, nego idu iz stomaka, iz nekog osjećaja. I tu je velika razlika. I tu se stavaju. Ja sam, sam imao taj problem u jednom momentu. Trenutno vozim jedan solidan hatchback za naše uslove. I ja sam u jednom momentu odlučio hoću da kupim taj neki model SUV, da to bude... I onda je tako, kao da sam neki klinac, ne znam šta mi je bilo, ali... I onda u jednom momentu sam rekao, čekaj, stani, šta će ti? I onda razmišljam, šta će sljedeći naredni auto bude, aha, šta meni treba? Treba mi auto, upam sad, za grad, aha, za selo, da može negdje da se uključi 4x4, da bude pouzdaniji, da ne da se ne kvari mnogo, da neki pouzdaniji brend, da ne košta mnogo. I onda, aha, namjena, što ti kažeš, da opet može da se stane u njega... Onda sam shvatio koji će moj auto biti sljedeći kad sam uključio mozak, isključio sam ovaj automobil, rekao sam to će da bude upravo to što si ti rekao, da sam čak i ja bio donekle rob toga. Pa dobro, svi mi volimo da. Dobar automobil, dobro, to, da se ne lažemo, znači da. Svi volimo, ali treba imati mere u tome, ja stvarno volim automobile i
Ali kupiti automobil da bi sad, ne znam, se odrekao u životu ovog, onog, ili da trpi, ne daj Bože, porodica, to je... Ili da gubiš vrijeme konstantno popravljajući... Ne, ne, to je okej, okay, kupiš dobar automobil, mlad ili nov, može i mlad, polovan ima dobrih polovnih automobila koji su isto na ceni, ali samo jednostavno svaki... I koliko para imaš? Svaki vozač koji hoće... Treba da se konsultuje sa ljudima iz te branže da mu posavetuje koliko me košta vožnja ovog automobila. Šta mogu da očekujem tada, tada. Ne možeš da pogodiš sve, ali ja mogu, lupam ili moje kolege, da ti prenesu, e, ovdje imaš, nemoj to, nemoj taj model, nemoj taj motor, održavanje ovoga ti je toliko, ovoga ti je toliko, otprilike. To uvek treba, jer danas je to postala ozbiljna stavka održavanje automobila. Da se ne gleda samo cijena izgleda auta. Ko nema, ko plaća stan, ko živi privatno, sljedeći najveći trošak je za porodicu automobil. Sigurno. Znači, kirija je veći trošak od auta, ali prvi sljedeći trošak za porodicu je automobil. Pa sigurno, sad da ne ulazimo ko koliko zarađuje, ko s kolikim novcem barata, jednostavno svaki čovjek treba da iskalkuliše koliko je da kažemo ponjava dugačka. Tako da jednostavno pita moje kolege ili bilo koga da šta me to očekuje i kako. Obično ljudi koji kupuju nova kola, nema veze koja su, nemaju tih problema iz prakse, verujte. Znači on je spreman, dao je toliko novca za taj nov automobil i nikad nije bio problem. Najviše se problema deša upravo ono što sam rekao, karikiram, 100.000 vredi auto, ja sam ga kupio za 15-20, a održavanje tog auta košta isto kad je koštao 100.000. Da, znači, to je fascinantno, da. Preskupo je, znači neki servis, da kažem, neću da sad imenujem šta i kako na nekom, da kažem, BMW-u, osnovni potrošni materijali se reo. Da li je tačno da jedna dizna oko 1000 evra može da bude? Sve zavisi za koji model. Stariji neki model... Ne, za stari malo teže. Da, ali su to opet veće cene malo. Ali, evo da kažem, servis, ne znam, kočica i redovan servis, taj neki kod nekih BMW-a... Novih. Ide po 1000 evra. Po 1000 evra? Da. Sa kočnicama, neću da sad pričamo o modelima. Da, naravno, svakako. A, za automobil srednje klase, Golf, Škoda, ne znam, Renault. Punto. Isti taj posao. Punto je još niža klasa. Aha. Znači, rekao sam, taj posao negdje košta oko 30.000 dinara. Znači, samo povučeš paralel za jednu stvar. Ne daj Bože većeg problema. To su mnogi naprave grešku, uzajme čak novac, kupe neki polovan auto i poslije dođe do kvara, oni i ne mogu da vrate pare i nađu se u problemu. To isto jako, onako, malo znaš kako, nezgodno. Nezgodno je. Ljudi, vraćamo se na platežnu moć. Kada ima 2-3 hiljade eura, on je osuđen da uzme šta naći. Realno. Pričamo iskreno. Znači, i taj čovjek je, eto, uzeo, nema više. I to je što je sad. Šta ga čeka, čeka ga. Nema tu. Ali tu se problemi najviše javljaju. Kod, kad neko ima pet, pa pozajmi pet, recimo. Ne, kod klijenata koji kupuju automobila, lupam od 15 do 25.000 eura. Aha. E tu se najviše problema i onda još malo više. Zašto? Zato što ulazite u opseg gdje možete da kupite neki nov auto za taj novac. Da, neki. Nov. Bilo koji brend, 20-25. Ili kupujete neki od premium klase koji ima već godina i prešao je se. Malo muzeta duš. I onda Tu su najveći realno problemi. Da. Imaš li neki hobi van, da kažemo, automobilskog sveta ili je tebi automobilski svijet hobi ili može da mehaniku kaže kao hobi? Hobi. Sve oko automobila, to je to. Hobi je davnih dana nestao. Hobi je skupljam burago aute, to. Pa, meni je automobilizam život, jednostavno. To je preozbiljan posao, previše rada, odricanja, svega. Sam si spomenuo da si sve što si rekao, da se baviš sa svom logistikom mogućom oko automobilizma, da se trudiš da pokriješ što više možeš. Tako je.
što više polja, od onog tehničkog, takmičarskog, znanja, menadžerskog, organizacijskog, logistikom, plus sa ocem u firmi. Hvala Bogu, najlepša stvar, roditelj sam, dva sina, što me na kraju ispunjava najviše. Koje ti donekle tako je, koje mi daju dodatnu energiju. I naravno, kad imaš sve to u životu, hoće kaži da si ispunjen i ostvaren. Prepunjen sam. Da. Ali lepim stvarima, naravno, ovo što sam rekao. Na tebi što se tiče, vidi da ne bi menjao ni jednu sekundu svog tog vremena koje je prošlo. Pa ne, naravno, uvek, ako si realan čovjek, vidiš da si grešio, da je moglo bolje. Uvek može bolje. Dobro. I kad je nešto u tom trenutku perfektno, ma može još malo bolje. Znači, to je tako, ako si realan i samo kritičan. Rekao sam na početku, definicija života. Svak treba da zna šta je definicija. I nekako je vreme se samo svi teče pare, novac, luksus, blamur. Da napravi sebi da mu bude Bogu ugodno. Na kraju treba neke emisije i pametne ljude poslušati i videti stvarno šta je suština i šta je bogatstvo života. Pametne ljude, tako je. Da li svoju decu, da li njih interesuje automobilizam ili je to ipak malo manje Pa interesuje, kako ne, genetike malo, čuda, još deda, da, tata, svi smo u tome. Da, i oni su tu okruženi, znači, sa tim. Jednostavno, ja imam tu sreću što je stvarno cela porodica. Ajde da kažem, otac i majka, oni su već u tome bili, imao sam tu sreću da i... Da i ona bila da u automobilskom svijetu. Da i moja supruga to prihvatila kao da je ceo život rasla sa nama i da to je Verujte, ako nemate podršku od porodice, od onih najbližih, nema tu života i nema tu uspeha na kraju. Jer na kraju svi moraju da budu žrtva toga. Nažalost je tako. Znači, žrtva su svi oni mojih rezultata i uspeha. Dosta i oni moraju da se odreknu stvari. I naravno, i što ja nisam dosta vremena sa njima. A deca, naravno, ludi su za automobilima, ja imam neku drugu viziju, pokušavam da ih sklonim. Ali u neki drugi smer opet da ima veze sa tim, jel da? Tako je. Aha. Imamo neke planove, pogotovo sa starijim sinom, ne bi o tome, da, ne krene u tom pravcu. Iako bi on želeo da i on se možda malo takmiči, da vidi, ali jedno po jedno... Pa da se vidi gdje će da ode to sve, da. Tako je, jel, realno, na prvom mjestu je ovo opasan sport. Veoma opasan. Veoma težak. Pogotovo ako ste još iz sredine kao što je Srbija. Daleko ti si ste... sam znaš šta si sve prošao i koliko je odricanja, i koliko je tu nespavanja, noći, rada, neizvesnosti, svega. Na kraju, za neku veliku ljubav. Ovo se graniči sa bolesnim stvarima. Znači, toliko to je fanatizam do nekada. Fanatizam. Znači, i da nije tako, ne bi bilo ni pola od ovoga. Ali cele porodice, naravno i sa mojim timom, koji sa mnom ide, to su momci koje sam ja godinama sa mnom i obučavao, i oni moraju da budu fanatici. I njima ništa nije teško. Ja im se zahvaljujem kao porodici svima njima na tolikoj podršci i energiji koju jednostavno lično sve doživljavaju. Znači, mi smo kao jedna porodica, svi dišemo, mi se razumijemo već očima, znači, skoro ne moramo ni da komuniciramo, znači, razumijemo se kad se pogleda. Da, to je ono podsvesno, to je nekako, može biti neka sjajna poruka kako emisiju bližimo kraju, da donekle i treba nam tog malo fanatizma, da bi mi mogli da izguramo ono što volimo i što želimo i da imamo kontinuitet. I da volimo to što radimo. Pa najlepše je raditi ono što voliš. To je jer ako ti je teško, nije ti teško na taj način na koji misle drugi ljudi. I to je isto poruka za mlade, da gledaju da rade. Hvala Bogu, vremena su se promenila, pa je sve dostupnije. Da idu u tom pravcu, da se bave onim što vole. I da nema brzih... Iako što roditeljima ne sviđa možda. Nemoj da odustanu. Znači, ako oni to žele... Moraju. Ja moju decu nekim stvarima, ok, pričat ćemo, ja ću im pričati. Na kraju vi morate da odlučite, to je vaš život.
vi ga morate uzeti u ruke. Ja mogu dati ideje, mogućnosti, pomoći koliko mogu, ali vi... Tako je. Tako je. Hvala ti na dosta onako, eto, šarenolikoj emisiji gdje smo se dotakli malo i filozofskih nekih tema, automobila, vožnje, tvoje karijere. Bilo nam je veliko zadovoljstvo ugostiti te i pričati sa tobom ovako lagano i evo već emisija je i prišla kraju. Imaš i neku završnu riječ da kažeš? Prvo da se zahvalim na pozivu. Hvala. Naravno, uvijek sam tu. Treba da pričamo o svemu, pogotovo da se bavimo mladima. To je naša budućnost i suština života. Pa, šta da vam kažem, do sljedećeg viđenja. I naravno, dozovnemo taksi. U zdravlje. Živjeli. Živjeli. Pratili ste Kava i Rakija podcast. U zdravlje.